štraku. Molim vas! A? Ovo? Nema šanse. Možeš da nosiš štraku lista kada konačno maturiraš na akademiji i postaneš ninja. Naruto, dođi ovamo. Imam nešto specijalno što želim da ti dam. Čestitam. Maturirao si. Eto šta se dešava. Kada neprijatelj uzme taoca, imate nemogući izbor. Na svakoj misiji vaš život je na liniji. Položili ste. Ali ja nisam derište koje je stalno upadalo u nevolje. Ja sam sada ninja i želim na ninja misiju. Da budem najveći Hokage. Onda će cijelo selo početi da me poštuju i da se ponaša prema meni kao da sam neko. Neko važan. Tako je. Ja sam sada ninja. Verujte mi. Zakleo sam se zakletom bola. Neću pobeći. Naruto, ne. Ne mogu da verujem. Naruto, šta ti radiš? Budala. Šta ti mislio, nastaćeš na njega sam? Čak ni Sasuke mu nije mogao ništa. Mi smo genijini, ne možemo da pobedimo Jonina. Šta si mislio da ćeš time postići? Traka? To je ono što je hteo? Hej ti, nakazo bez obrva! Stavi ovu u svoju bingo knjigu! Ninja koji će postati Hokage sela sa krivenog u lišću! On nikada ne odustaje! Njegovo ime je Naruto Uzumaki! Naruto! Mislio sam da je jak samo na rečima, ali dečko ima petlju. U redu, Sasuke! Slušaj ovamo, čuješ li me? Da, čujem te. Imam plan! Sada on ima plan. Nije normalan. Znači, konačno misliš na timski rad, ha? Zašto imam ovaj osjećaj? Naruto je tako odlučan. Dobro, a sada, narode, vreme za akciju! U redu. Spremni? Hajde da ga pobedimo. Velike reči za tako malog čoveka. Misliš da će vas tvoj plan održati u životu? Ovo nije dobro. Šta to radite? Rekao sam da bežite. Ova borba se završila onog trenutka kada sam zarobljen. Sad krećite. Vaša misija nije da dokažete koliko ste hrabri, nego da zaštitite graditelja mostova. Držite se misije! Graditelju mostova? Pa, dobro. Sve ovo se i desilo zbog mene. Zbog moje želje da živim, ali sada vam neću stajati na putu. Zaboravite na mene i šta treba da radite. Idite i borite se da izbavite svog senseija. Dobro, čuli ste to? Da, verujte mi, spremni? Stvarno niste ništa naučili, zar ne? Dalje igrate vašu malu igru, pretvarate se da ste ninja. Kada sam bio vaših godina, ova ruka je već smrvila mnoge protivnike. Zabuza, demon. Znači ja sam bio u tvojoj bingo knjizi, a? Nekada davno, u selu sakrivenom u magli, također znano mi kao selo krvave magle, pre nego što bi učenik postao ninja, polagao je poslednji test. Znaš za maturski rad? Kakav maturski rad? Hej, čemu tolika frka? Mi smo također imali maturu. Da li ste vi morali da ubijete druge učenike da bi prošli?
Zamislite mlade ninja kao vi. Jedete zajedno, trenirate zajedno, a onda dođe posljednji ispit. Samo tada se promene pravila. Ubij ili budi ubijen. Nisi mogao da prođeš dok tvoj protivnik i dalje diše. Bio je tvoj prijatelj, delili ste snove. Sada on ili ti. To je tako okrutno. Pre 10 godina u selu sakrivenom u magli maturski ispit se promenio. Godinu dana pre toga mračno zlo je ispunilo školu neviđenim strahom. O čemu on to priča? Kakvo zlo? Kakva vrsta promene? Šta je izazvalo toliki strah? Bez pauze ili oklevanja, dečak koji čak nije bio ni ninja, ušao je na čas i pobio preko 100 drugih učenika.